odmah. Gledajte kanal Šećer u prahu, ja sam Jelena. Ja sam Kalena. I pravimo recepte koje smo našli na netu, koji nam izgledaju super, koje nikad nismo pravili ili smo možda nekad nešto pokušali da napravimo, ali u suštini oni recepti koji izgledaju stvarno odlično, gde pogledate oni snimu koji jako kratko traje i kao pap, to je sve super sjajno ispadne. I preukusno, ali to je veliko pitanje stvarno, tako da... Da, tako da želimo da naravno probamo sve te recepte i da vidimo kako će nam to ispasti. Danas pravimo Cake Pops, ili ti na našem čokoladne kuglice na štapić. Na štapić. Da. Mislim, to ste viđali. Viđali smo. Da, uglavnom ih i on dečijim rođendan i deca ih obožavaju. Tako da i povodom dečijeg rođendana ga pravimo. Da. Pravimo jednu malu žurku. Ajde da počnemo. Ajde počnemo. Ovo je to što pravimo. Šta nam se treba? Ovdje je voda. Rekli smo 150 ml vode, 150 g lešnika. Da, i sad ćemo da ih isickamo. Imamo blender, nemamo ono i secku, tako da će biti malo krupnije, ali kapiram da neće da se... Pola će biti. Pa ne, ali kapiram da će biti i super cool kad gricneš onako. Sjajno. Vidiš, nije uopšte loš. Upa, šta super, to je to napravljeno, možda smo trebali manje. Čekaj, ima još jedan, ćeš da ga pojede? 100 g šećera, 250 g keksa, čokolade za ukrašavanje, tako da je to manje više proizvodno. Nije čokolada. Još 100 g čokolade, ovo je za ukrašavanje, dekoraciju. 100 g maslaca. Tu ćemo da odvojimo. Ovdje je 125 voja i poja od 10 g, tako da... S prstićima, tako da, to je to. Voda. Pa ovo ću brzo da provri. Ćemo čekamo prvo vodu da provri ili da stavimo? Ne, to što stavljamo to sve zajedno, tako da ćemo mešati malo. Stavi to. Šećer. Da. I onda kad provri kuva se par minuta i dodaje se čokolada. Ne moraš sad da mešaš. Znaš šta, da 100 g ostavimo maslaca. za čokoladu. Stavimo malo i za čokoladu. E pa da, treba će nam Da tih okupimo malo. 25 g za čokoladu. Da. I ovo krčka. Šta ide sa maslac? Uvijek zatim dodajte čokoladu i maslac. Ajde prvo, čekaj. Maslac da malo, nećemo cijeti. Što je stopit sa... Ne znam, malo vidite kako će biti lakše. Uvijek nam nešto fali. Fali nam štapići za ražnjice. 100 g čokolade. To. To. Ok, znači pomešala se lešnik i sa keksom. Lešnik sa keksom. Suvi sastici, molim ću leba. Suvi sastici idu zajedno. Dobro, ovo se rastopilo i sad unutra znači idu suvi sastici. Prosuti. Šta sam rekla? Ja obožavam da prosutim nešto. Ne, ovaj put si ti. Ja sam na lešnike i... sad lepo mešaj, jel če? Ako mnogo gusto, a ne ure, može malo mleka da se voda bez problema. Gusto? Ne, to treba se ohladi pa da bude čvrsto, tako da mislim da uopšte nije gusto. A da dode malo mleka, ne? Ma jok, što? To će da se stisne, treba da se stisne, da budu lepe kuglice. Kaže da se ohladi na sobnoj temperaturi. Ja mogu da ugasim. Dobro. Hoću ja da probam, Ja nisam pravila ovakav. Pa je to. Nisam Kalena našla. Moji su bili jednostavni, u suštini sam pravila sa plazmom, maslacem. I mleko. Unutrašnjost nije bila čokoladna, nego je bila samo od keksa, tako da Pa da, po tom znači trebalo je receptu. čokolada da se doda i... Pa takav recept sam tad bila našla i u suštini meni je bilo odlično, samo Zoja baš nije bila preoduševljena.
Ok, nek se sad hladi na sobnoj temperaturi. Ovo se prohladilo, tako da ću ja probati da napravim jedno. Kao 25 grama. Naravno, improvizujte, pošto je nemoguće baš nešto. Da, to je kao nešto ono, da vidim koje veličine. Pa ne znam, da budu veći. Već. Opa, Duplo od toga. duplo. U stvari, ajde, duplo manje. Ogromno. Ne znaš da budu stabilne na štapićima. Da, obavezno iseći štapiće ako koristite ove zražnjiće vrhove. Da, jer su zbog baš oštri. Da, zbog klinaca. Naše kugličice su sa maslicom isceđene. Ovo neće biti kuglice, nego pečurkice. Mogu da se preoblikuju. Pa da. Koliko su stajale u zamrzivaču? Evo jedno sat vremena. A ovdje nisam dala neko. Ajde sipamo čokoladu šolje, tako će nam biti lakše da umačemo. Znači, stiropori pogledaju. Ne volim da baš svako ima stiropor kod kuće, svaki dan, ali nešto ne bi da se treba će nam još. Mislim da neće. Ovo se vada neće probati. Imamo stiropor koji nije baš reprezentativan, ali će poslužiti svrsi. I dalje sam optimista da će da probam da ga ukrasim onako, iako nam je bela čokolada malo više tečna. Nismo stigli da probamo sad, probat ćemo sutra na rođendanu. Vidjet ćete na rođendanu Ovi kako neuspeli reaguju su. deca. Ali 3 su nam neuspela, otopila su se. Malo su krenuli da klize. U svakom slučaju sada ćemo vidjeti da će deca sve da potamnu. U svakom slučaju osnovna mana što smo napravili velike kugle, treba manje. Na tanke štapiće, pošto su prilično tanki. I što smo ih malo da izmickali, da ih oblikujemo ponovo i nismo ih vratili u zamrzivač, a trebali smo. Tačno. To je to. To je to. Vidimo se. Ajde. Ćao!